Budući da je uvek zaočekivano u ovom serijalu videa ZSK da bude svaki video bolji, u smislu novih kadrova, boljeg zezanja i tako dalje, ova epizoda i neće biti baš nešto posebna, jer na neki način i nemamo dovoljno materijala, nećemo toliko biti Komšeja prikazani, bit će većinom slow motions, fast motions i cinematic videi. Kako god, ubite malo svog vremena na ovaj video i ako je moguće, želeo bih vašu podršku sa recimo like, share ili subom. Kako god, uživajte i naravno da predstavim naš današnji glavni sponsor, Titelsku vodu. Titelska voda, dobijena filtracijom i hlorisanjem sveže tijske vode. Boja, miris i ukus. Titelska voda. Toga mi u Titelu imamo tako grub glas. Vojko mala, pesma moga. Čuješ? Naše mesto. Raped by nature. Nope. Oh da, shit. Ovo je naše dalje još uvijek mesto. And I don't give a fuck. Ovo su ga očistili ljubi. Čoveče, ovdje je bio najogromniji brod, ono. Sad ćeš. Bio. Time su ga avionom. Stvarno rastavili su ga svi živi. Jo, jebote, ne vidiš ispred, ništa ne vidiš. Bandera, evo jedva tamo se vidi. Ovo izgleda kao neki tornado. Vidio, gle. Realno se ovako vidi. Realno. Ne vidiš ništa. Fuck easy. Vidi auto, jedva se vidi. Vidi, mutno. Ja se vidim uopšte na kameru. Ali... Ko kiša da... Kao prašina da pade, gle ovo. Recimo najjaču. Neće stati. Neće stati. Bilo bi fora neko da upali, a ja da bacim. Bešta da može pali. Ali se čuje. O jebote. Jebote, jesam zagovila. What? Tu ispod si. Tu blizu. Oh shit.
mi da. Gdje je lighter? I eto, ovo je trebao da bude neki zimski video. To je to pecanje. Da, to ne trzi. Jeboj. Šta smo upecali? Ništa.
koliko je visoko. Ovo je drončina, vidiš sa titelskog tanjira kao orlinica. Ovo je grumano naspram moje ruke. Evo, ili noge. I dalje pada. I dalje pada. I dalje pada.